I dobrodošli u novu epizodu na našem kanalu u Serbian Show i sa vama su Ljubo, Savo, Čepo Luka. i to je ta ekipa za na mori. I danas nastavljamo naš serijal Nebulous. Cilj epizode je da budemo prvi, da budemo prvi. Da budemo prvi. Da budemo pivi. Ajde gore u levi da se nađemo svi. U lijevi, koji? U lijevi. Čepo, Evo ga Ljubo. daj malo. Evo ga pravo. I ja sam. Evo ga Savo. Savo drži Ja djel. ti pojedem deo. Daj Savo sad. Daj još. Savo. A brate Savo. Evo ga Ljubo, ja mislim. Teo sam. Čekaj Ljubo. Imene. Bežimo od... Gdje ste vi? Evo ti Luka. Ljubo se porađaš. Ne? Eto ga Ljubo. Aj. 2 u 1. Ne bre, javi. A ne. O, pojavno. Ajde, idemo dalje. Idemo. Ljudi, hvala vam na 187 pregleda Čepo. Na prvom na prvom Daj. klipu. Čepo. Čepo. Izbagao sam i pojeo me. Čepo, budače. Teški. Glupi. Čepo. Ljubo! A Ljubo! Izvini. Konju. Mršavi jedan. Žgolja mislim. Nisam te namjerno, ja sam... Jesi. Ti igraš protiv mene, sad ću da te pojedem. Evo ti. Evo, ti nisi meni naš. Ok, ja nisam Čepo. Imate isti skin. Gdje ste vi? A. Gdje ste vi? Ali nemoj isto. Evo ste. Vrati se dole. Daj sad. Evo ti. Ljubo manje od tebe i ti hoćeš da ti... Evo ti Ljubo. Sava je dole u desni. O, beži. Ne, aj ti. Ej, Sava dole u desni. Ljubo, pazi se, ova će mačka te pojeti. To, Ja sam bre. mačka. Pa šta? Albanu ne mogu da pojem. Albanu ne mogu pojem. Pojeo sam Albanu, ljudi moji. Peti sam. Beži Ljubo! Šta? Evo. Pojeo si me. Izvini. Ljudi moji. Ajde gore u levi, evo sam ja gore. Gledaj sad kad me pojedu. Savo je četvrti. 5. Ja, niga. Evo ga, Savo je to. Ne dam ti ni malo, evo ti. Samo ću tebi da dam. Što ti pošten čovjek. Da. Ovi stali nepošteni. oni su. Po meni nije neki. Savo ima pis. Bože budale. Bože, krentali. Krenta bila. Krenta bi meni stigla poruka. Izvinite ako ste čuli porku. Jes. Meni to. To mora meni. Luka, daj malo. Šanse. Ja manje od tebe. Gdje ste vi ljudi? Moja, evo sam jurim neku mačku. Ljubo! Daj Ljubo! Čao. Ljubo, budače. Daj Ljubo, podeli se u moj deo. Evo. Budače, beži sad. Ovo Luka. Ne. To je kozmosos. Ljubo, ladno sam prošao pored tebe. Ladno sam prošao pored tebe. Preživeo sam ljudi. Preživeo je Čepo. Čepo je preživeo. Ne, beži Ljubo. Beži, beži. Gdje ste vi? Ovo sam na čep, brate. To. Ljubo, daj malo da ga pojedemo. Ja... Ljubo, One... Ljubo, uđi Ljubo. Ne mogu, gdje si? Ne mogu To, desi. to. Ja... Savo, daj malo. Sad čekaj, vrati, daj ti meni da bi ga pojeo. Evo ti. Bravo, Titler. Nemoj mu posle daš. Evo ja sam mu dao. Hvala. Savo me pojeo. Nisam ti, Evo ga samo Mnogo ponovo. si ima. ti si botič. Savo, gdje si? Jedi ga mali. O, koje su ovo? Ljudi, drugi sam. Čepo. Bravo. Gdje si Ljubo? Pojedete. Skoro u svakoj epizodi smo prvi, brate. Ili ja, ili Čepo, ili... Mi smo... daj malo sad. Sad čekaj da pojedem. A ne možeš ga stigne. Plavu, Sad dođi ću ono. ovdje čašu. Evo ti ga plavu. Jam. Prvi sam, ljudi. Prvi sam. Jedeš ga, jel? Još malo. Aha, beži. Ali već sam prvi. I evo, već smo ispunili cilj epizode. Samo mu idi na levo, ovamo pravo. I nema šanse. Ako se razdvoji, ti se razdvoji na njega. Dobro je, Luka. Sada je nekog pojena. Gotovo ti je, dječko. Jel, ovo Savo jeste? Razdvojio se. Savček. Savo, baci ti po jedan delove. Dođemo.
Evo sam. Dođemo. Beži. A Luka, daj mi njemu da dajem. Dođemo, Luka. Ajde. Pošto on manje, pa ću ja tebi da dam. A meni? Daću svima. Ma daće svima. Neko je prvi. Samo ti si sad drugi na tabeli. Daću. Sad da ti pojedem. Drži. Sve. Pojedi. Beži, Ljubo. Beži, beži. Daj, Ja sad. sad kad dam Savu, ja i Savu vas hranimo. Ajde. Još malo. Sad ih hranim. Ja Sad ću mene? druga. Dosta. Vidi ovaj. I evo ljudi, nastavljamo sa snimanjem. Luki si išlo već. Ajde, uđi. Čepo. To vrema. Ajde. Joj, pojedem. Daj sad Savo. Dosta. Evo ga dosta. Savček. Možda podemo mog bloba. Evo ga Savo. Evo ti Deja. Savo, daj meni. Evo ti Deja. Kako se is... Savo, daj meni. Evo ga Savček. Vultor! Dođi, Ej, Čepo, uđi. trebamo... Deli se Savo. Što bi se delimo. Kad si... Pa nad ovog kad si boja, kako se zove. Vrataj mi Luka. Ja, šta ja? Ja sam mali isto. Ja ne mogu Daj ni tebi se malo. Ja ne mogu. Ja sam velik, evo Pa ti. što mi nisi dao? Evo ti. Gdje? Evo, sam je ujeo čovjek. Sad ćemo pojedi. Daš ti njemu, bravo. A ovo je on. Daj, čepo. Bot. A ne mogu vas razlikujem, brate, kad ste isti. Pa ja i ti smo isti. Da. Luka, daj mene. O, daj malo. čepo. aha. Sad sam mali. Ne. E pa kad se deliš. Ko se delio? Pa kako te onda pojeja? Zato što ga neko hranio. Luka pojede me, Pa brate. da. Pa ja taman da se Pa ja spojim. sam Pepa. Daj, ajde. O. Savo, evo ga. Treba mi čepo za ovog da ga pojedem. Eto. E pa baš me briga. A baš te briga, ja? Neš da budemo veliki. Dobro, ajde. Delis? Sad daj da ti pojem Deja. No, hvataj ovo dole što ti bude. Što? Da! Pojeo si ga, jel? Bravo. Daj sad. E, ljudi, drugi sam. Bravo, čepo, ajmo da budemo prvi. A već Opet. ostvarili cilj, ali dobro. Opet igramo. Idemo. Daj, Luka. Da budemo isti. Dobro je. Čepo. Podeli se. Deli. To. Beži. A ti svi skoro imaju isti skin, brate, koji ja. Kao ja. Da, i meni. Ne. Jo, izvini. Nemoj da budeš. Daj, Deja. Pa daj mi Deja. Da, ali mogu, Luka. Pa ne znam i da Sad se spojio. sad će da se... Savo. Drži, samo kupi. Ljubo, Beži. daj. Čep. Čekaj neka mog bloba. Beži, čepo. To. Sad ne možemo jeti. Ne može. Ljubo, dođi. Luka, sve si ti dao, beži. A zadnji je pojedan. Jo, beži. Nekako. Da, ti smeta to plavo. Beži. A ne. A što si se vratio gore? Pa ne mogu opet, ovaj me opet... A mogo si dole, brate, da ideš. Ovaj ga Pa nema veze. Pa šta? Podelio bi se. Nemoj da mi sereš. Jok. Dođi polari medvedu. Ajde. La, glupo te poje. Savo, drugi sa 300 i nešto skoro. Ovo više, 4. Opet mi drugi. O, malo je to skoro. Pa da. Pa šta? Čepo. Luka, drži. Pa ne mogu, moram Pa da se spojim. drži. Beži. A, dalje je mogo. Sad se Ja spojim. njega mogu da pojedem. Jel? Idi. Samo ako me nahrani. Pa ide te. Pojedete. Daj mi ananas. Ja da ti dam. To! Daj. Luka, daj meni. Čekaj, Ljubo, ja sam mogo. Već je Luka, već je meni. A meni? Pa Luka! za malo sam... Savo, evo ga, daj Deja. Daj Deja. Da si ga pojedi. Savo! Molim. Ljubo! Meni je. Ljubo! Ljubo, daj! Pa šta ti dao da si već Pa da se podelim na ovog. Pa idi do ćoška. Da. Pa, ti bre, kakav si Ljubo. Gledaj ga. Ma ne u taj deo. Ovaj mi je. Samo... Vi što si budak. Samo da su odvojica. Ne.
I on će me pojede. A Luka, ajmo raspuknuti. A kako? Sad me pojeo. Nemojte hrančaj. Ljubo. Nije mene, ovog drugog. Luka, stani, ti pojedem deš. Dođi. SVV. Opet A da to mrš. jedeš. Mortac. O, ej. To. Evo ga, Ljubo, pojeo sam onog. Savo. Da, meni. Samo da se spojim. A jebi ga sad. Pa, ti si A, smajli. onako. Pazi, čepo, jujte smajli. To, nahranio me jedan. Mhm. Htio da me pojede. Evo na čep da ga raspijem. Ima čep. Dođi. Ne. Samo raspijem. Ne, izašao sam sa servera. Sačekajte. Oj, sad čekaj da pojede Savo. Ajde. To sad će ja ga raspukam. Ajde, ja ga... Savo, da vidimo šta će biti. I ljudi, to je bilo to za ovu epizodu. Vidimo se u sljedećoj. Pozdrav! Pozdrav!